Evo ako mi imamo trenutno 17 učenika koji su na blok nastavi u Tigru i slušaju predmet hidraulika i pneumatika. Slušaju u Tigrovom edukacijnom centru, to je učionica za obuku tigrovih radnika koju koriste sada naši učenici. Tigar je kao kompanija 100% spremna da realizuje tu nastavu jer ima sav taj edukacijni materijal koji ima i škola i mnogo više od toga. Dakle, učenici rade sa instruktorima, to su obučeni inženjeri Tigra koji su prošli dodatnu obuku za rad sa učenicima i rade sa našim profesorom koji je sa njima. Analiziraju te komponente, njihov rad, sklapaju sisteme i kada savladaju određenu oblast, oni dobiju električnu ili pneumatsku ili hidrauličku šemu neke mašine. Analiziraju je na času i onda odlaze na to mesto u Tigru gde analiziraju kako to u stvari radi na mašini. Znači jedno zaokruženo praktično znanje, tako da učenici imaju jednu širu sliku i njima je potpuno jasno kako radi, čemu služi, kako se upotrebljava. Znači ide se do kraja. Sve to mi možemo da realizujemo i u školi. Mi smo, ako ne najopremljenija škola u zemlji, onda sigurno u vrhu. Međutim, ipak je to oprema u Tigru kakvu nijedna škola ne može da obezbedi. Tako da su učenici veoma zadovoljni, prošli su bezbedonosnu opremu, imaju posebne cipele, imaju obezbeđenu hranu, plaćeni su za deo vremena koji provedu u Tigru i sve to njima daje jednu važnost i svest o tome da je njihov rad vrednovan i da će od njega moći da žive. Bilo da se reše da se zaposle posle srednje škole, bilo da nastave da studiraju. To je što se tiče kompanije Tigar Tires. U drugoj godini, u trećoj i četvrtoj godini oni će imati po jedan dan nastavni u Tigru, a 4 dana u školi. U prvoj godini je celokupna nastava u školi. Ali ponovo to nije celo odranje, to je 10 učenika od 30, a selekciju vrši Tigar, potpisuju se ugovori, sad ne širim priču sa tim formalnim delom. Slično je i sa kompanijom D Company, u prvoj godini celokupna nastava teorijska i praktična je u školi, u drugoj godini radi na konvencionalnim mašinama, na strugovima i glodalicama, znači ponovo je to više mašina, učenici zajedno sa našim profesorom i instruktorom idu u krug i upoznaju rad svih mašina. U trećoj godini rade na CNC strugovima. Takođe, to su vrlo skupe mašine. Učenici se kreću u krug i upoznaju se sa radom svake mašine. I u četvrtoj su u pitanju CNC glodalice i na isti način se... Učenici ne rade samo mašinama, oni se bave i modeliranjem. Znači, oni prvo na računaru treba da izmodeluju predmet podređenim zahtevima, a zatim da puste mašinu i da to mašina uradi. Od 5 učenika 3 su devojčice, možda su ih uzeli zato što su devojčice, eto, možda preciznije, spretnije i vrlo su zadovoljni sa njima.